Stevan Mojsilović, četrta tekma, drugi poraz, ampak še en tak poraz kot proti Celju, nezaslužen bi lahko rekli. Sad nezasluženo, ali zato postoji tabela i svako za svakim igra i nema nažalost ocena za ono ko je bio bolji ili ko ima veću prednost ili otko zna kako bi to nazvao. Izgubili smo, a uložili smo toliki trud i toliko bili bolji i toliko situacija bili iz kojih smo morali da ugrozimo gol, da stvorimo šansu, da imamo šansu, imali smo šansu, bili blizu, napadali do zadnjeg minuta i zaista zaslužili da pobedimo, ali opet sa druge strane ne mogu ništa da zamerim igračima, sem te realizacije na koje radimo, ali evo sad dok ovo pričam, mislim se da više ne spominjem realizaciju, iako im ja stalno govorim, nemojte da ste opterećeni ulaskom u šansu, nemojte da se plašite promaša i sve to, hajde da probam i da ne spominjem to, ali oni imaju jedan pritisak koji je normalan. Međutim, ne promašamo zbog toga, promašamo zato što zaista u ovom momentu nemamo pravog gol igrača. Danas još je falio Živec koji je bio naš najkonkretniji igrač, iako je on promašio dobre šanse u Igričču, ali i Celja je bio penal na njim, odlučio utakmicu protiv Olimpije i najkonkretnije do sad. Međutim, on je povređen i morali smo danas bez njega. Druga tekma doma, druga niča. Ma zaista nam nije bitno da li je doma, da li je na strani, videli ste i svedoci ste, bar vi pratite sve naše utakmice, da mi zaista igramo svaku utakmicu isto. Jedini prostor gde sam ja to probao i uspeo igračima da nametnem jeste da gde možemo još da napredimo da od prvog minuta i prvo polovreme isto tako igramo, pritiskamo, iako smo mi u prvom imali pritisak ne takav i te vrste gde je nekad bilo i srljene čak u drugom polovremenu, ali da tu probamo još ranije da protivnika, da tako kažem, fizički izmrcvarimo. Pošto ovo sad pričamo za sajt, ajde da kažem da sam ponosan na ocene ljudi iz vrha slovenskog fudbala, kao što je gospodin Slaviša Stojanović, selektor Slovenije, gospodin Rudonja, direktor Kopra, protivnik nas pobedu, koji kažu da zaista su oduševljeni igrom i koliko smo to radili, kako kaže gospodin Rudonja, čekao da vidi kad ćemo da padnemo, mi smo samo dodavali ritam i da samo zbog realizacije smo pali. Gospodin Osmajić, koji je vlasnik Hajduka iz Kule i koji je doveo Čovila i Bubala ovde, isto oduševljen igrom i prije je takve pohvale. Ja bih volio da te pohvali zato i sad izrečem čuju moji igrači, na koje sam zaista ponosan za sve što rade, a treba će vremena da jedan potencijal, jednu mladost, jednu izuzetno mladu ekipu u ovom momentu, treba će vremena i puno rada i puno jednostavno i njihove malo više veruju u sebe, da veruju u sebi, bar koliko ja verujem u njih, pa da se desi jedan onako preobražaj, da kažem, pre svega u glavama, onda i kroz to veće samopouzdanje da probaju da bolje rešavaju situacije koje mirišu na gol, da tako kažem. Druga domača tekma, drug boljši, poraz kako ta teden igralce zopet postaviti na novi? Pa nije zadnji u karijeri, nije zadnji u životu, nema šta da ih stavljamo na noge, zato je ovako javno i pričam. Igrali su odlično, bili su bolji, promašivali su, to što Darko kaže, napravili smo dve greške u prvom polovremenu i su dali gol iz prvog šuta u drugom minutu, podigli smo se posle toga, a posle drugo polovreme smo i rizikovali i zato smo ostavili prostore za neke njihove kontranapade. Život ide dalje, ko nije spreman za to da se podigne posle poraza ili da ne leti posle pobjede, onda on ne može se bavi ozbiljno profesionalnim fudbalom. Biće još jako puno poraza koji će da bole, ali neka bole. Što više poraza, sve smo bliži i onoj seriji pobjeda i nekom, da kažem, kvalitetu koji ćemo sigurno dostići. Nije demagogija i ova priča je pohvalno, zaista to tako, a činimo sve što možemo, svi zajedno, igrači i mi radimo da probamo mirnije da rešavamo te situacije, a ja verujem da ovoliki rad i ovoliki trud igrača i posvećenost moraće i ovolika podrška ljudi iz kluba moraće da se vrati dobrim, drugačije ne može. Hvala i vam.